Vidi ko se vrnuo. Stojane. Znao sam. Ne možda davamo Zorku u sirotinju. Za 2 godine ću da se ogazdim. A većinu nas koji smo se vratili sa ratište su slali u fabrike. Mene odrediš u štofaru. Ti ćeš sad krojačica da budeš. Sviđa mi se. Koliko je? 2000 mesec. Skoro sam se vratio iz Manchestera. Vidite, moja ružica je lepa, pametna. A vi ne ste ovako jak muškarac. Kod mene će spavaš. Ne brini, ti na pod, ja ću u krevet. Ja ću spavam na pod. Ajde, upadaj. Gospođo, izađite iz kadar, snimamo! Nemoj, sine, s nju izedente. Će tu veže. Čaršija voli da laže. Aćim Prokić. Ko zna odakle taj siš? Lelena, ja sam se. Što čačka uši, pa zubi s nokat. Povrataj. Ima li još nešto što treba da znam? Pogon je izgrađen na laži. Obećavaš li da ćeš uvek, ali uvek da govoriš istinu koliko god ona bila strašna? Da. Dobar čovek treba se pomogne, a ovaj tvoj Stojan, mnogo dobar. Nije on moj. Sve to se ti štofovi čudo će da napravi. Čudo. Samo pazi, džaba ti pare, moć, ugled, vlast. Ako ostaneš sam.